Radio Stopove nedelje završavamo sa Vojom Radovanovićem iz Belog Potoka. On šalje neke svoje zanimljive observacije stvarnosti. Žena i ja se slažemo u mnogim stvarima. Nekad ja slažem njene stvari, a nekada ona moje. U reforme idemo krupnim koracima. Ko ne veruje, neka pita one što nemaju ni za kartu u gradskom prevozu. Čim rad pojedinih ministarstava bude stavljen pod lupu, vidjet će se da je njihov učinak duplo veći nego što to izgleda na prvi pogled. Ako žena kaže da da, a u sebi misli kako da ne, da li onda kada kaže ne, misli kako da da, da i tako krug? Od autokratije preko demokratije pojedine partije stigoše do kumokratije. Krava je na livadi, to je tako pase. Štedimo na svim nivoima. Niko neće da da pare za popravku lifta u zgradi. Mi uvek kaskamo za svetu. U Americi kada kauboj uzješe bika, biga podsjeti 10 sekundi da treba da siđe sa njegovih leđa, a kod nas kada voli na zaješe našeg radnog čoveka, on bi da ga ceo život nosiš na leđima. Pa se dobro ste pročitali i napisao sam Volina, a ne Vulina. Dok je nama zime, u Srbiji nijedne novine neće biti ugašene. To vam garantujem ja i moj Smederevac.